Epa, dobar dan svima ponovo. Moje ime je Nadica Miljković, vanredni sam profesor na katedri za signale i sisteme i držat ću vam predmet merni sistemi u računarstvu u ovom semestru. Ja se trenutno nalazim u učionici u kojoj vi po rasporedu imate predavanja, 313, i u improvizovanom studiju. Ne mogu trenutno da vam okrenem kameru, ali pošto ja volim da držim predavanja stojeći, onda sam morala da napravim stalak za kameru, pošto u sali nema nikog osim mene. Mislim, su ispunjeni svi epidemiološki uslovi da možete još bolje da me čujete nego što me već čujete. Situacija je takva da ove predavanja moramo da držimo online i negde, pošto je prošlog semestra na ovom predmetu bilo preko 100 ljudi, ja se nisam usudila da vam kažem da dođete ovde u 313, iako tako piše u rasporedu, nego ćemo danas pričati preko ove Zoom platforme. Ja bih počela sa deljenjem prezentacije. Vidim da nas već ima 25, to me raduje, tako da nadam se da će to biti sve u redu. Samo sekund da podelimo prezentaciju. Prezentacija vam je već dostupna na sajtu predmeta. Jedna mala korekcija koju sam unela je moja titula, pošto sam zaboravila da sam unapređena, ali dobro, to valjda nije strašno. I da online čas počinje u 10 i 15 časova. Da li mogu opet da zamolim nekoga, samo da mi pusti u chatu, da li vidite prezentaciju dobro, pošto mi je to jako važno. Ne vidim još uvek da mi je neko napisao u chatu. Okay. Aha, hvala, hvala. Znači, vidimo se dobro. Okay. Online nastava uključuje nekakve, da kažem, drugačije mere i pravila. Pa sam ja ovde pripremila nešto šta očekujete vi od mene i ja od vas. Izvinite za ovu interakciju, ali jako mi je važno da me dobro vidite i čujete. Uvodno predavanje, to jest ovo predavanje danas, i ako bude dobro kvaliteta, rekla sam, okačiću ga da ga imate dostupno na YouTube-u i na sajtu predmeta. Ako mi se ne dopadne kvalitet, nasnimiću ga ponovo, svakako ću gledati da uvek imate snimljena predavanja na sajtu predmeta. Prvo držimo online i interaktivno preko Zoom platforme, pošto pretpostavljam da ono, na ovom prvom vam je interakcija najznačajnija i da vam je važno da možete da me pitate razne stvari vezane za predmet. Druga predavanja ću samo okačiti već snimljena, ali ćemo zato imati niz konsultacija preko ove Zoom platforme. I mislim da su konsultacije važne, pogotovo pred izradu, pred početak laboratorijskih vežbi, pre kolokvijuma, pre ispita. Znači, barem tri konsultacije tokom semestra možete da očekujete i ja ću to nekakav plan za konsultacije već da postavim na sajt predmeta. Što se tiče same Zoom platforme, vidim da ste prilično familijarni, niko mi se nije požalio da ima problema da je koristi. Relativno je jednostavna. Imate ove Q&A za pitanja i odgovore. Mi ćemo pauzu napraviti u 11 časova, tako da bih vas ja ohrabrila da možda u tokom pauze postavljate pitanja. Chat nam služi za interaktivnu komunikaciju, to da li me čujete, da li me vidite, da li nešto treba da promenim, da usporim, da ubrzam. Naravno i svi vaši komentari offline su i više nego dobro došli. Ono što bih ovde dodala, to je da su vama podrazumevano bili isključeni video i mikrofoni, prosto da bi nam streaming bio bolji, a i da bi vizualno to izgledalo mnogo bolje kod kolega koji gledaju. Kada postavljate pitanja, imate opciju da podignete ruku, mada pitanja možete da kucate i u Q&A i u chatu. Ali ako želite baš vi da se uključite i da pričate, možete da uključite mikrofon ili da podignete ruku da ja vama uključim mikrofon i tada možete video da prosto uključite ako budete želeli. Takođe bih vas zamolila kad god imamo online nastavu i ove interaktivne konsultacije da budete tu na vreme i da ako kasnite da gledate da ne smetate ostalim učesnicima. Takođe ja vidim šta pišete u chatu, nemojte da se dopisujete ako i planirate nešto bez mog znanja da pišete tamo, čula sam da je bilo problema na drugim fakultetima. Webinar se trenutno snima i ja ću gledati da ga okačim na sajt predmeta. Niste u obavezi,
Ali negde taj, da kažem, bonton online webinara i online nastave negde nalaže da kada se priključujete Zoomu, ukucate vaše ime i prezime. Ja nisam ograničila prisustvo ovom uvodnom predavanju, a neću ni konsultacijama samo za studente koji su odabrali MSR predmet, prosto je otvoreno za sve koji žele da se uključe. Ovaj Zoom može da izdrži relativno veliki broj ljudi. Predmet koji, ovo je čisto test, da li se lepo vidi tabla, da li ću moći vežbe neke da vam nasnimim na tabli, izgleda da ću moći, što me jako raduje. Predmet nosi šifru 13053 MSR, služe se u trećoj godini, u petom semestru osnovnih studija i prvenstveno je namenjen studentima računarske tehnike i informatike, zato se zove merni sistemi u računarstvu. Za razliku od nekih ostalih merenja koje se drže na fakultetu na drugim odsecima, na ovome čini mi se najviše programiramo i najviše su pokrivene teme koje bi potencijalno mogle biti od interesa studentima koji završavaju RTI odsek kod nas. Relativno je nov predmet, prvi put je uveden školske 2017-18. Godine i ja bih vas ohrabrila da pogledate sajt predmeta jer se tamo zaista nalazi jako puno materijala. Do sad je vrlo pozitivan odziv studenta bio na sve što se nalazi na predmetu. Znači, rekli su da im je to i više nego dovoljno za spremanje kolokvijuma, ispita i za praćenje nastave. Što se tiče drugih osnovnih informacija koje vas verovatno zanimaju sad na prvom mestu, to je kako da položite MSR predmet. Vidim jedan kratak šaljivi odgovor, to znači morate da učite da biste ga položili, ali ono što pretpostavljam da vas zanima i što jeste malo bilo kritično, pa sam se konsultovala sa studentima prethodne godine, mi smo prošle godine uveli da praktični deo u laboratorijskoj vežbi nosi 20 poena. Međutim, obzirom da su ove okolnosti kakve jesu, da se vi ne nalazite realno sada u 313, da ste virtualno kod mene u učionici, da ćemo verovatno imati ograničen broj laboratorijskih vežbi i, nažalost, morat ćete samostalno da ih radite, nećete moći u parovima da ih radite, pošto epidemiološke mere kažu da to nije poželjno. Ja sam u dogovoru sa studentima prošle godine u konsultacijama sa njima, pogotovo sa demonstratorima, rešila da ove godine, kolokvijum, pardon, samo da znam kredu, kolokvijum nosi 30 poena. I tu je važno da vam napomenem da kolokvijumi su planirani tokom kolokvijumskih vikenda, nedelja, prema planu i programu, kalendaru nastave koji možete da vidite na sajtu ETF-a. Međutim, ako se desi da na zaključaju da bude nekakav lockdown tokom semestra, kolokvijumi se neće nadoknađivati, ali ćete moći u ispitnim rokovima da ih polažete. Nešto nalik onome što je bilo u prethodnom semestru, tako da samo znate šta možete da očekujete. Ispit nosi 60 poena. I pošto ćete laboratorijske vežbe raditi samostalno u redukovanom obimu koji je prilagođen, da kažem, ovim novim uslovima, mi smo rešili da one, za razliku od prošle godine kad su nosile 20 poena, nose 10 poena. I to je 100 poena koje možete da ostvarite na ispitu. Ukupno je potrebno da imate preko 50 poena da biste položili ispit. Praktični i završni deo nije obavezan i boduje se sa ovih 10 poena. Na moju veliku žalost, ono što je bilo, da kažem, što su studentima najviše dopadalo na ovom predmetu, to su izazovi gde smo mi davali na kraju semestra studentima neke zadatke koje su oni mogli, koje je trebalo da rešavaju i koji nisu do tad bili viđeni na vežbama i laboratorijskim vežbama, stvarno izazov u pravom smislu, gde su nekad mogli u nekim školskim godinama da osvoje malo više poena. Na moju veliku žalost, to nećemo moći da izvedemo ove godine, ali vam pripremamo jako interesantne nove laboratorijske vežbe i nadam se da će vam se to jako, da će vam se dopasti. Pošto znamo da ne možete da provedete puno vremena u laboratoriji, potrudit ćemo se bar da vam to vreme bude interesantno i da dosta toga naučite. Kolokvijum i ispit, primere sam dala u obaveštenjima. Imate poseban deo gde kaže stare obaveštenja, pa u nastavku samo pogledajte na sajtu i vidjet ćete postoje primeri i kolokvijuma i ispita koji se ne menjaju puno. Ono što mogu da vam kažem, to je da koliko gradiva naučite, verovatno vam je to ocena. Ako naučite 100%, dobijete desetku, pošto na ispitu bukvalno pokrijem sve lekcije. Znači, pitanja su takva da nema dela gradiva, verovatno, koji će vas mimo ići.
Ovo, kako ćemo polagati ispit, ovo je jedna slika za prijemnog sa ETF-a, možda čak i godine kad ste vi upisivali fakultet. Polagat ćete na fakultetu, ako se ne promene neke stvari, znači trenutno vam pričamo ono kakve su pravila trenutno. Kolokvijum i ispiti će se održavati na fakultetu, kao i vaše laboratorijske vežbe, prema rasporedu koji će biti naknadno napravljen. Materijali za predmet su mnogobrojni. To ste, ako je neko otišao na sajt predmeta ili sad ili ranije, verovatno ste uspjeli da vidite, imate dva udžbenika. Jedan je moj udžbenik metode instrumentacije za električno merenje i on skoro u potpunosti pokriva ovaj predmet, dostupan je. Imate i ovde link, imate link i na sajtu predmeta. Tu je takođe udžbenik profesora Predraga Pejovića sa katedre za elektroniku. Radi se o principu rada i primjeni osciloskopom. Znači, taj udžbenik delimično pokriva jednu lekciju na ovom predmetu, obimnije nego što vama treba, ali mislim da je jako koristan za taj deo rada i merenja u osciloskopu i on je takođe dostupan na sajtu i ETF-a i sajtu katedre za elektroniku. Potom to su skripte, prezentacije, zadaci, kodovi i razni drugi materijali koji možete da vidite na internet stranici. Svaka moja prezentacija sadrži i hiperlinkove ka raznim internet stranicama i preporučenu dodatnu literaturu. E sad, bilo je velikih zabuna i pitanja prošle i preprošle godine, pogotovo vezano za udžbenike. Udžbenici su besplatni. Dostupni su vam online u PDF-u, možete da kliknete na neke od ovih linkova ili negde na sajtu predmeta. Vi legalno smete da ih štampate ako volite udžbenik u papiru, jel te? Ono što jedino vam licenca koju mi imamo za ove udžbenike ne dozvoljava, to je da ih štampate i prodajete. Ja sam u dogovoru sa Akademskom misli napravila jedno i štampano izdanje udžbenika. Znači, za sve studente koji neće da idu da odštampaju, a vole štampanu verziju, ja sam se odrekla svog honorara. Ako budem zarađivala na studentskim knjigama, ja mislim da ne treba ni da se bavim ovim poslom. U svakom slučaju, udžbenik metode instrumentacije za električna merenja, za one koji ga žele u štampanom obimu, možete da odete u skriptarnicu i da pitate za studentsku cenu, na sajtu je cena znatno veća. Mi smo se dogovorili da to bude neki low cost, relativno jeftina varijanta koju studenti mogu sebi da priušte i naravno kome nije potrebno štampano izdanje ili ko hoće sam da štampa, ima PDF dostupan i zauvek će tako ostati. Okay. Žao mi je što ne možemo ove godine da imamo izazove, ali negde je šteta da ih ne spomenemo. Izazovi su dobili naziv po tome što sam u prvoj generaciji studenta kad se drža ovaj predmet, objašnjavala kako u mnogim firmama, a vidjet ćete kad se budete zaposlili, problem zabranjena reč. Znači, oni vole da svoje probleme nazivaju izazovima, jer problemi negde budu nerešivi, a izazovi su nešto što ih tera da reše, jel te, novonastalu situaciju. Ja nemam problem da kažem problem. I vidjet ćete tokom mojih prezentacija, vrlo često se koristi reč problem, možda čak i u inat svim tim ljudima koji rade u tim kompanijama, velikim. Ali iz prosto šale smo nazvali ove zadatke koji su se ranije držali izazovima. Ova prezentacija vam se već nalazi na internetu u nešto novom obliku. Kada budete otišli na sajt predmeta, vidjet ćete svaki od ovih linkova. Ovo su prvi izazovi koji su se držali 2017. godine. Njih smo podelili kao po dva posebna video snimka. Onda imamo pojedinačne izazove iz 2018. godine. Ovde imate link k mom YouTube kanalu, pa tamo možete da potražite ove pojedinačne snimke. Da vidite šta je to zapravo što će vam predmet omogućiti da možete samostalno da uradite. Iako nećemo imati izazov, ovo je neko znanje koje ja mislim da ćete sigurno da steknete na predmetu, bez obzira na situaciju sa pandemijom. I izazov iz 2019. godine, prosto kasnimo sa postavkom na sajt, postavljeno. Ono što sam htjela da vam pokažem premijerno je jedan od projekata koji su radili koleginica Dunja Dragić i kolega Petar Juković, koji je sad i demonstrator na predmetu. Ovo ovde, što vidite, je senzor kiše, a ovo ovde prskalica za koju nismo znali da će biti tako popularna narednih godinu dana, zapravo imitira našu kišu.
I ovaj ovde bar, koji ne znam koliko se vidi jasno, ali bit će ovaj video uskoro na YouTube-u pa ćete moći detaljno i sami da ga pogledate, u ovom baru ovde zapravo pokazujemo koliko je roletna spuštena ili podignuta. Jedan bivši student mi je dao, Nikola Todorović, ideju za ovaj projekat, pošto on kaže da njega mama uvek kada pada kiša natera da spusti roletnu, da mu se ne isprlja prozor, pošto znate da padaju prljave kiše, naročito u Beogradu, ali i Srbiji generalno. I onda je bila ideja da oni naprave sistem gde, eto, gledamo, ako padne više kiše, zatvori roletnu skroz, a ako padne malo manje kiše, onda je zatvori do pola. I to je vrlo aktuelno, da kažem, danas. Tako da možda ste i srećni što niste morali da gackate po baricama Beograda. Nadam se da iz neke lepše atmosfere nas pratite, pošto ovde je baš onako mračno i hladno. I ovde ono što možete da primetite su takođe prekidači koji omogućavaju da roletna može da se spusti i podigne ili zatvori. Evo, možete da vidite. Znači, bez obzira na kišu, ja mogu da imam i ovo ručno upravljanje roletne. To je jedan primer zadatka. Što se tiče laboratorijskih vežbi, ovo je kako su one ranije izgledale. Mi ćemo to malo da redukujemo. Neke vežbe ćemo da sažmemo, da kažemo jednu, ali ćemo gledati da možete to sve da uradite i da je uradljivo u laboratoriji za vreme koje nam ovi uslovi dozvoljavaju. Ono što ste verovatno primetili na sajtu predmeta, ako ste bili, to su ovi plavi brojevi, DOI brojevi. DOI je zapravo skraćenica od Digital Object Identifier i postoji nekakav server u Švajcarskoj koji održava CERN. CERN je Evropska organizacija za nuklearna istraživanja sa sedištem u Ženevi i ja na njega uglavnom postavljam svoje materijale, to ste mogli da vidite. Znači, kada odete na laboratorijske vežbe, kliknete na ovaj kvadratić plavi gde piše ovaj DOI broj, otvori vam se link ka Zenodu i obratite pažnju da kad otvorite neki od tih linkova imate jedno kratko uputstvo šta je to u laboratorijskoj vežbi, PDF koji možete da preuzmete. Ne morate još uvijek da preuzimate nove vežbe, su u pripremi. Međutim, kada scrollujete dole ispod ovu stranicu, obično se nalaze neki dodaci. Nekad je to kod Python, nekad neko dodatno objašnjenje u PDF-u, zavisi, ima više opcija šta može da se nađe na ovim Zenodo linkovima. Zašto mi je ovo važno? Pa zato što su to pouzdani serveri i ti DOI brojevi omogućavaju trajno čuvanje, ne koristim nikakav cloud. Znate ove tehnologije za koje kažu da su cloud, to je zapravo računari drugih ljudi. Fond časova je ranije bio 2 časa predavanja u ovom terminu, četvrtkom, 2 časa vežbi u terminu sredom i jedna laboratorijska vežba svake nedelje. Laboratorijske vežbe se drže u laboratoriji 69 i to sam shvatila da studenti računarske tehnike uglavnom ne znaju gde je to, ali mislim da je dobro uputstvo bilo da je laboratorija 69 preko puta amfiteatra 65. Jedne godine smo imali problem jer nam je neko iz nepoznatih razloga ukrao broj 69, ali ga je posle mesec dana misteriozno vratio. Tako da ja mislim da se nećete izgubiti na fakultetu kada budete dolazili i da niste zaboravili kako vam fakultet izgleda. Nas puno ne zanima kako se ranije držale laboratorijske vežbe, zato što imamo potpuno drugačiji fond časova u doba korone. Predavanja interaktivno držim preko Zoom platforme, kao i konsultacije. Sva ostala predavanja imaćete nasnimljene prezentacije, nasnimljena predavanja, verovatno ću ih postaviti na YouTube i bit će dostupni linkovi na sajtu predmeta, tako da bi trebalo da proveravate sajt predmeta što češće. Par konsultacija preko Zooma, takođe sam rekla da ću postaviti kako će izgledati. Ja ne mogu da vam kažem kada tačno počinjemo sa laboratorijskim vežbama, ali verovatno možete da očekujete kraj novembra. I ono što ja sad imam problem, to je da moram da sačekam zvanično koliki broj studenata će biti na ovom predmetu, da bih prosto mogla da planiram neke vaše termine. Ono što je inicijalna ideja, to je da imate 4 laboratorijske vežbe u 2 termina.
da smanjimo negde i vaš dolazak i vaše izlaganje riziku na fakultetu, da vas bude što manje u laboratoriji, to nam je takođe cilj. I ono što, na što ne možemo da utičemo, to je da ćete samostalno sami raditi laboratorijske vežbe. Predavanja i vežbe na tabli ću vam držati ja, a za laboratorijske vežbe imamo 4 demonstratora. To su Pavle Radojković, Nikola Valzorio, Petar Juković i Bogdan Vanjarević, možda ih i poznajete, to su vaše kolege sa RTI Oceka. Na predmetu sam imala zadnjih par godina stvarno sjajne demonstratore koji su i tekako doprineli da predmet bude dopadljiv studentima i da radimo razne zanimljive teme, da ih pokrivamo. I moja želja je tako da sledeće godine nastavimo takođe sa tom tradicijom, ali da dobijem bar jednu demonstratorku, pošto devojke nešto nisu bile zainteresovane za njih par godina da se prijave da budu demonstratori na predmetu. Takođe, ono što vam pripremamo, to je obilje video uputstava, pošto nam je cilj da, da biste što pametnije iskoristili samo ovih 4 sata koje ćete provesti, oko 4 sata, u 2 termina koje ćete provesti u laboratoriji. Želimo da iskoristite na maksimalno pogodan način, zato vam pripremamo obilje video uputstava. Ako budete imali bilo kakvih pitanja, pa recimo ovaj Zoom zakaže ili ne možemo preko Zoom-a baš idealno da mi postavljate pitanje u Q&A ili u chatu, ja bih vas ohrabrila da mi pišete mail ili da dođete do kabineta koji je odmah pored one laboratorije 69, takođe preko puta amfiteatra 65. Taj broj niko nije ukrao, valjda nije bio interesantan. Ne bih znala da vam kažem. Ono što znam da studente večito buni, to je koji od ova dva maila da koriste. Jedan je alias drugog, tako da sve stiže na istu adresu, koju god da ukucate, meni je sasvim svejedno. I ono najvažnije, na kraju, nije baš na kraju, imamo još neko vreme, 25 minuta, napravit ćemo pauzu od 11 do 11.15. Oblasti koje su pokrivene gradivom na ovom predmetu su merna greška i merna nesigurnost. Znači imamo taj deo teorije merenja koji negde opšti i nije primenjiv samo za elektrotehniku, nego generalno. Potom tu su metode i instrumenti za merenje električnih, neelektričnih veličina. Primer električne veličine verovatno znate, napon struje. Primer neelektrične ste recimo videli nivo kiše koji pada na moj prozor. Potom, ono što je karakteristično i što odvaja ovaj predmet malo više od nekih drugih predmeta koje se bave električnim merenjima, to je ta intenzivna primjena računara u mernim sistemima. I na kraju imamo par jako zanimljivih lekcija gde analiziramo neke zanimljive situacije kao što su trendovi u savremenim mernim sistemima i neke interesantne primere iz prakse. Ja se trudim taj deo svake godine da osavremenim i da dodam neke nove primere. Što se tiče samih vežbi na tabli, ja obično gledam da ono što radimo na predavanjima, radimo i na vežbama, odnosno vide koje ćete imati na vežbama, ovo je bila proba da li se vidi. Uzmite u obzir da trenutno koristim kamericu ugrađenu na laptopu koja je verovatno najgore kvaliteta koju sam imala na raspolaganju, tako da ću gledati da koristim i tablu, bilo ovu, bilo onu sa flomasterom i da imate nasnimljene kvalitetne video snimke koje možete da koristite prilikom vežbanja zadataka. I ovde su vam nabrojane nekakve oblasti koje ćemo mi preći. Takođe, uzmite u obzir da na vežbama, odnosno tim video snimcima koji će biti uskoro dostupni, su dati primjeri ispitnih zadataka. Znači, pored onih par primjera kolokvijuma ispita koje imate na sajtu, to je zadatak na vežbama je da ih analiziramo. I na kraju, postoji niz zanimljivih demonstracija koje ću analizirati u video snimcima predavanja i nekih vežbi. Demonstracije smo imali običaj na ovom predmetu da radimo i ranijih godina, prosto radilo se o nekakvim kompleksnim mernim sistemima koje sam ja želela da vi vidite, a koje zapravo bi bila preteška za studente da ih sami realizuju u laboratoriji. Laboratorijske vežbe uključuju softver i hardver i, nažalost, jedan deo instrumentacije vam neće biti dostupan, pošto umesto onih ranije 10 sati vi ćete provesti samo 4 sata u laboratoriji, ali gledali smo da onaj deo koji je najzanimljiviji pogotovo za vas, a to je ova programabilna instrumentacija sa kojom su se možda već neki dosta sreli, to su ove mikrokontrolerske Arduino pločice, ali imamo i neke druge mikrokontrolere u laboratoriji, da zapravo
veći deo laboratorijskih vežbi bude posvećen tim, tom delu. Kako izgleda praktični i završni? Praktični i završni, ono što ocenjujemo sa ovih 10 poena u laboratoriji, zapravo bi trebalo da bude kombinacija nekih stvari koje ćete vi naučiti za ta 4 sata. Znači, to što ćete već provežbati, kola koje ćete sklapati tad u laboratoriji, jedan deo toga će vam biti za ocenu na kraju za tih 10 poena. Nećemo davati ništa što već niste imali priliku da vidite, da probate, da testirate, ali ono što možemo da vam damo jeste isti zadatak sa nekim promenjenim parametrima ili kombinacija dva zadatka. Znači, to je nešto što možete da očekujete. Takođe, primjer praktičnog završnog od ranijih godina, imati na sajtu predmeta. Moj cilj, pored onog cilja da vi položite ispit, koji je takođe i moj cilj, ja mislim da ono što bi trebalo da bude nekakav rezultat ovog predmeta, i dopada mi se što tako i jeste bilo ranijih godina, a to je da vi steknete neku samostalnost u radu sa laboratorijskom opremom, da razumete neku teoriju električnih merenja, pošto to nije teško, mislim da je to znanje jako korisno čime god da se bavite, i da potencijalno se motivišete za nekakav dalji rad u oblasti mernih sistema. Prošle godine sam davala primjer šta je moj cilj. Moj cilj je da kad studenti računarske tehnike i informatike završe fakultet, odu negde na posao, verovatno ćete se pretežno baviti softverom, ali nikad se ne zna, možda to bude i hardver, a uđete u laboratoriju koja ima hardver, da vam ruke ne budu u džepovima. Znači, to je jedan od mojih ciljeva, da ne bude ono strah me da dodirnem neku opremu ili strah me da nešto probam, da vidim, da izmerim. Ne, ja hoću da se vi komotno osjećate u nekakvom okruženju laboratorije. Pitanje je takođe gde možete da primenite naučeno, pa kad pogledate izazove, oni su uglavnom praktičnog tipa, znači nije nemoguće realizovati da se roletna sama spušta u zavisnosti od toga koliko kiše pada na polju. Tako da aplikacije koje su naravno i kritikovane iz nekih bezbedonosnih razloga, ali su i jako zanimljive, su ove takozvane pametne kuće. Potom tu su razna električna ili neelektrična merenja, znači teorija merenja može vam pomoći u tome kako ćete vi da predstavite merenje i izvršavanje nekog, recimo, računarskog koda. Tu je ovo jako interesantno, upravljanje gadžetima, onda interfejs između čoveka i računara, razne druge mobilne aplikacije, automobilska industrija, možda čak i primjena u vojsci. Jedan primer koji bih voljela, samo da vidim ili imamo vremena, preću da vam ispričam. Možete da pogledate ovaj link. To je primer gde može da se koristi, ne znam da li vidite na ovoj slici, ovo je video link, i print screen je uzet odatle, vidi se Arduino pločica i vidi se jedan dodatak na nju, koji se zove obično shield. Znači, imate pločicu, na nju se postavi shield i postignete odgovarajuću dodatnu hardversku funkcionalnost. Šta je uradio ovaj inženjer? On ima ideju da ovaj shield poveže sa svojim TV-om. I sad ima ona varijanta gde vam transkribovan tekst onoga što se kaže možete da pokupite sa TV-a. Mislim, to je ono što je on ovde uradio. I svaki put kada se pojavi ključna reč na TV-u, to je ime neke osobe iz sveta show biznisa, ne znam da se to kaže tačno, ali tako u Americi, pogledajte pa ćete vidjeti za koju osobu je to uradio, da je ne reklamiram. I kad god se čuje ime te osobe, onda se uradi mute TV-a na 30 sekundi. Ako tokom 30 sekundi se ne čuje ponovo ime te osobe, onda mute prestane, onda vi čujete TV, a ako se ponovo desi da postoji ime te osobe, da je spomenuto negde, pošto se ovde tekst analizira, onda zapravo taj mute se nastavlja još 30 sekundi i tako se vi spasete od toga da čujete neki neželjeni sadržaj na TV-u. Recimo, jedna od aplikacija koju neko ko prosto položi ovaj predmet, ja mislim da bi mogao bez problema da realizuje. Ono što je posebno interesantno i sa čim se posebno srećemo na ovom predmetu, to je otvoreni hardver. Otvoreni hardver je posebno u trendu i ja mislim da je Adafruit kompanija koja je za relativno kratko vreme postigla veliki uspeh time što je popularizovala otvoreni hardver i između ostalog i koja
koja ima nekakve ugovore o saradnji sa Arduino kompanijom, omogućila da bude sve veća primjena toga. Primjena toga nije samo za one aplikacije koje, kao što ste videli malo pre, nego i za krajnje ozbiljne aplikacije. Ja trenutno u ovoj sali imam jedan Arduino koji mi pomaže da na karticu otključam i zaključam vrata gde stoji projektor. Kada prođe ovo vanredno stanje, što se nadam da će uskoro biti, obratite pažnju kada vaši profesori dolaze u učionice i kako otključavaju projektor. Čuje se i jedan zvuk koji ne verujem da će ovaj mikrofon uhvatiti sad kada prođem karticom i koji mi zapravo javi da mi je ormarić u kome se nalazi računar i daljinski za projektor otključen. Na slici se nalazi vlasnica Adafruit kompanije, koja je ovo započela kao hobi, a koja je zapravo jako puno doprinela tome da se, da se otvoreni hardver nekako populariše i da on postane dostupan i njegova široka upotreba da bude u toku. Zašto je otvoreni hardver zanimljiv takođe? I zbog cene, zato imate tako široku upotrebu njega. I ovde postoji ko želi više da zna o tome. Postoji nekakva asocijacija koja se zove Open Source Hardware Association. Ja sam ovde ostavila link, pa ko želi više o tome da se informiše, može da pogleda linkove, a svakako ćemo u narednim predavanjima malo više da pričamo o Arduino i drugim, drugom otvorenom hardwareu koji koristimo ovde na merenjima. Primer jednog merenja koje smo radili, koje je više pokaznog karaktera, ali ovde ima za cilj, pošto pokazujem i kod, jeste recimo merenje u kome smo pisali Arduino kod. Ja znam da možete da vidite moju strelicu miša, popratite pažnju na nju, pokazujem. Znači, Arduino kod koji prosto omogućava, evo ovde možete da vidite kako hardware izgleda, sa USB kablom smo povezani na računar, imamo vrlo jednostavno kolo, ovde je to naponski razdelnik, koji je povezan za jedan senzor istezanja koji kada istežete menja prosto svoju otpornost i onda nam se menja nekakav napon koji mi pomoću ovog analog 02 koda koji jako malo još ima u nastavku, ima samo par linija koda koje vi ne možete ovde da vidite, koji omogućava da to merimo u Arduino. Nakon toga, preko serijske veze, Python pristupa onome što meri Arduino i ovo je kod koji nama pravi neku mini animaciju. Kada ja istegnem ovaj senzor, gde se ova duž koja zapravo treba da predstavi taj senzor u nekom virtualnom okruženju istužuje ili skraćuje i gde pritom imam realizovano takvo merenje da može da piše dužina ove senzorske gumice, tako obično zovemo, u milimetrima. Znači, ovo je jedan primer merenja koji može da se realizuje i to vrlo, vrlo jednostavno. Ono što bih volela da vam pokažem, to je sa koliko malo linija koda vi možete da uradite nešto što stvarno na prvi pogled deluje krajnje komplikovano. Ovde je objašnjeno otprilike kako smo to radili i ja mislim da sam izbrojala da Python ima samo 13 linija koda. Znači, sa 13 linija koda vi pravite neku vrlo, vrlo jednostavnu animaciju, ali i vrlo vrlo interesantno merenje. Jedan drugi primer koji ću vam pokazati nakon pauze, pošto sam ovde donela i neku opremu, pa se nadam da će nam biti uspešna ova prezentacija, odnosno da ćete uspeti sve da vidite preko ove kamere i ovog Zoom video linka. To je merenje elektrofizioloških signala. Ja ne bih sad detaljno o ovom primeru. Ovde je dato merenje sa jednim malo kompleksnim uređajem koji se nalazi na ovoj sličici. Ja sam ponela jedan daleko jednostavniji portabilni koji sam mogla da donesem ovde u 313 gde se i nalazi. Okay. I ono što ćemo takođe raditi, to su neki klasični eksperimenti. Skretanje kazaljke. Ne znam da li se sećate možda iz nekih drugih predmeta o kom eksperimentu se radi, ali vrlo brzo ćemo doći do njega i kako taj fenomen može da se koristi u električnim merenjima. Tako da, pored ove, da kažem, moderne programabilne instrumentacije, možete da očekujete i nekakvu klasičnu instrumentaciju na predavanjima i vežbama prvenstveno iz ovog predmeta. Ono što nas čeka, imamo još 10 minuta do kraja prvog časa, ja bih ukratko definiciju, šta je definicija merenja, a onda bismo prešli na pauzu i na jednu anketu
pa bih vas zamolila da se ne isključujete ranije, zato što mi je jako važno da popunite tu anketu. Merenje samo po sebi, znači kada ne pričamo o električnom merenju, nego merenju bilo koje veličine, metoda dodele kvantitativnih mernih jedinica određene veličine. Znači ako hoćemo nešto da izmerimo, znači da hoćemo da to izrazimo u nekakvim jedinicama. Hoću da merim visinu na kojoj se trenutno nalazi moja kamera i to hoću da izrazim u milimetrima. To je recimo procedura merenja. Rezultat merenja je najčešće kvantitativna procena merene veličine koja uključuje, znači ne samo to da ja kažem ok, moja kamera se nalazi na visini od 1,60 m, nego metodu merenja, ok, koristila sam metar za nju, i informaciju o validnosti rezultata merenja. Koliko sam ja mogla da pogrešim u proceni visine ove kamere? Pa zavisi kolika mi je bila najmanja raspodela na onom metru podelke, jel tako? Mogla sam da pogrešim verovatno 1 mm. Rezultat merenja je najbolja procena. Znači, najtačniju vrednost mi verovatno nikad nećemo imati, ali mi imamo procenu merene vrednosti ili na neki način njenu aproksimaciju. Na slici vam je dat Platon i njegov sistem ideja upravo zbog ovoga da je rezultat merenja uvek procena merene veličine. Ono na što bih vas ja podsjetila, to je ovaj sistem. SI sistem nije ništa što nama priroda definiše. Priroda nam definiše da je napon jednak otpor puta struja, da je srazmeran struju i otporu, ali SI sistem je nastao kao dogovor između ljudi, međunarodnim dogovorom koji je trajao par vekova, pošto su se te jedinice menjale i njihove definicije su se menjale. Počelo je u Francuskoj u 17. veku, i usvojen je međunarodni sistem jedinica koji je zvanično u upotrebi u nauci. Svaka od ovih jedinica ima svoju definiciju i imala je nekad svoj etalon, više ga nema, zato što je način definisanja SI promenjen prošle godine i ja sam o tome imala jednu prezentaciju na ovom predmetu i vama ću kasnije da saopštim šta je to promenjeno u SI sistemu, pošto vidim da se o tome baš i ne priča puno, a mislim da je jako važno. Ovaj sistem, pored tih osnovnih jedinica koje su vam date u tabeli desno, definiše zapravo i prefikse, pa ovo je samo jedan slajd malog podsjećanja kada izražavamo nešto u kvantitativnim veličinama. Da se vratimo na prethodni slajd. Merenje nije tačna vrednost, merenje je procena neke veličine. I dogovorom smo usvojili, znači međunarodnim dogovorom od 3,5 veka, sad već, smo usvojili zapravo kakve su te mere i kako ćemo da vršimo te razne procene. Ono gde sam primetila da studenti vrlo često greše, to je stil pisanja jedinica i jedna stvar koju mnogi ne znaju, to je da se litar već duže vremena ne označava malim slovom L, već velikim slovom L. Zašto? Pa zato što u nekakvim fontovima kada pravite dokument elektronski, ovo L liči na jedinicu. Onda ne možete da razaznate da li je bilo malo slovo L ili jedinica i usvojen je dogovor da se litar označava velikim slovom L. Takođe, jedinica se od brojne vrednosti uvek odvaja razmakom. Znači, ovo su definisana pravila, ja vam ih sad samo u skraćenom obliku prenosim i ovdje imate kako ne treba pisati i kako treba pisati. Druga stvar, jedinice se nikad ne pišu kurzivom ili ono što ste vi možda navikli italik slovima, već moraju da budu plain text. Takođe, brojna vrednost nikad nije ispisana kurzivom nego plain textom. Takođe, vodite računa da jedinice koje su dobile naziv po osobi, kao što su Hertz, Pascal, uvek se pišu sa prvim velikim slovom, izuzetak je naravno litar koji se piše velikim slovom L zbog fontova. Takođe, nikad ne dodajemo ove nastavke kao 80 hercova, znači samo se stavi 80 herc i nastavite dalje da pišete. Takođe, sekunda, vrlo često sam videla da ljudi pišu čak i u naučnim radovima sek, to je takođe netačno. Sekunda se označava slovom s, tačka se takođe ne stavlja nakon naziva jedinice, kilogram koje što i sami vidite se piše malim slovom, i procenti i ravanske stepeni su jedine jedinice gde posle brojne vrednosti vam ne ide razmak. Tako da to su neke stvari koje bi trebalo da zapamtite. Za kraj ovog časa i pre nego što pustim anketu,
Rezultat merenja je cilj svakog merenja i on sadrži veličinu, procenu izraženu u osnovnim i izvedenim jedinicama, to je pod broj 1. Pod broj 2 podatak o pouzdanosti korišćene metode, znači ja kažem kojom metodom sam izmerila visinu moje kamere, opis primenjene merne metode, kako je izvršeno merenje. I merni postupak može biti značajno kompleksniji i značajno jednostavniji. Zašto vam ovo kažem? Pa nisu sva merenja podjednako važna. Recimo, ako vam dođe majstor, to sam objašnjavala prošle godine, i treba da vam napravi nekakav plakar na određenom mestu i on uzme metar i izmeri i kaže, ne znam, ovde ima metar i po sa metar prostora i vi kažete, a ne, znači moramo da izračunamo mernu nesigurnost, pa ponoviti taj to merenje jedno 10 puta, pa da ga izrazimo kao standardna devijacija i vjerovatnoće koliko zapravo je širina i visina prostora na kome će biti odmer. To se ne radi. Isto tako, kada pošaljete, odete da odaberete otpornik koji vam treba, recimo 1 kilo ohm, izmerite onim, jel te, unimerom kolika je otpornost i onda ponovite proceduru 10 puta, pa onda uzmete računar da izračunate mernu nesigurnost. To se takođe ne radi. Znači, postoje merenje gde je čak jedna realizacija dovoljna, ali postoje merenja koja su vrlo ozbiljna, kao što su svojevremeno bilo uvođenje novih etalona ili neka laboratorijska merenja koja mogu da budu vrlo kompleksne i koje moraju da budu krajnje precizne. E, u takvim merenjima vam je jako važno da imate da imate potpunu informaciju kako su merenja izvršena. Ono što ću ja da uradim sada je da vam podelim anketu. Prošle godine su studenti želeli da napravimo mailing listu na kojoj ću slati obaveštenja i ja bih vas sad zamolila da glasate da li želite mailing listu ili ne. Koliko vidim, taj broj glasova ide ka tome da želite mailing listu, sačekat ćemo da svi glasaju. Ja ću svakako svoje obaveštenje da postavim na sajt predmeta. I da prestanem trenutno sa deljenjem. Ok, vas 24 je prisutno.